Jedno je, recimo, često koji radi i kopije fresaka, znači freska zahteva jednu mekaniju, drugačiju obradu, a drugačije je obrade kada su u pitanju ikone. Tako da, Mitić isključivo radi ove ikone i predstavio sam ovu ikonama, mada ima i tri kopije fresaka koje su na neki način dopuna. Otprilike, mi smo imali već jednu njegovu izložbu sa abstrakcijama. On je krenuo u svom razvojnom periodu od abstrakcije i formela, pa je išao preko renesansnih nekih umetnika holandskih španski, i da bi u jednom momentu zavoleo i jednostavno bizantijska umetnost ga preokupirala, tako da bizantijska umetnost i slikarstvo uopšte pruža više mogućnosti. On je malo precizniji, oštre linija mu je izuzetno precizna i izražena za razliku od kopije fresaka, gde su i boje drugačije i drugačije su pigmenti, dakle postoji velika razlika, ali eto mi smo imali skoro, desilo se da mi današnji dan kada su blagode s tim upravo tim povodom smo i napravili ovu izložbu, mislim da će se dopasti publici i očekujemo zaista veliku pozitivu. Ono je 43 ikone koliko se trenutno nalaze, izložba će trajati do 20. aprila kada imamo izložbu, najavit ćemo povodom 100 godina rođenja Čedomira Krstića, to će biti zaista jedna reprezentativna izložba, tokom pripreme, nađena je fotografija, sam materijal koji treba, očekujemo njegovu ćerku da dođe iz Milana i mislim da će i to biti jedan doživljaj. Kao u ostalom i svaka izložba ima svoje specifičnosti i svoje razloge da publika obiđe galeriju.